U večerašnjoj epizodi svoj novi početak omogućujemo samohranoj majci Radi Jevđić. Ova vredna i hrabra žena sa svoje troje dece, 18-godišnjim Peđom, 7-godišnjom Elenom i 4-godišnjom Nikolinom, živi u malom iznajmljenom stanu u Novom Sadu, a također neguje i ostarelog i bolesnog oca i baku. Decu jutru budim u 4 da bi dovela ih tu kod babe da budu ujutro za školu, ja idem na posao pošto radim od 5. Tragična smrt voljenog muža ostavila je Radu u teškoj emotivnoj i financijskoj situaciji, prinuđenu da se sama bori za opstanak svoje porodice. Na taj datum je bilo da sam brata izgubila, taj dan izgubi mi supruga. Ja sam po kući sve polupala. Ipak, uprko svemu, uspela je da zadrži osmeh na licu i zbog svoje dece hrabro gura napred kroz život. A mi smo, kao i uvek, baš tamo gde je potrebno. Spremni da nađemo Radi prigodan dom, izbavimo je od mesečnog plaćanja stanarine i obezbedimo joj lepu budućnost na selu. Rada trenutno živi u drugom po veličini gradu naše zemlje, međutim ima želju da se preseli u neko od lepih sela male opštine Titel. Ovo bačko područje, rodno mesto istaknutih Srpkinja Mileve Marić i Isidore Sekulić, nalazi se između Novog Sada i Zrenjanina, a dve velike reke, Dunav i Tisa, prave prirodnu granicu ove opštine. Povoljan geografski položaj i lepa saobraćajna povezanost čine ovaj miran kraj lepim mestom za život stanovništva, a mir i spokoj koji ga krase su pravi izbor za našu Radu. Naša Srbija puna je lepote i iznenađenja koje tek treba otkriti. Iako je mnogima život u gradu dinamičniji i primamljiviji, ljudi se u poslednje vreme odlučuju za mir i tišinu, odnosno za seosku idilu. U današnjoj emisiji upoznaćete jednu izvanrednu ženu. Jednu izuzetno hrabru ženu koja, uprkos svim životnim nedaćama, nije skinula osmeh s lica. A mi ćemo joj pomoći da okrene novo životno poglavlje. Iako ima stabilno zaposlenje u jednoj novosadskoj firmi, Rada živi kao podstanar u malom stanu i mašta o kući sa lepom okućnicom za mirno odrastanje svoje dece. Ja sam Rada Jevđić, rođena sam u Ljuboviji, na Drini. U Vojvodini živim od 89. godine, trenutno tu u Novom Sadu. Sa setom u očima i glasu, Rada se prisjeća svog voljenog muža Saše. Upoznali smo se u kafani, u izlasku. Počelo je tu dopisivanje, druženje i na kraju eto, veza, brak, deca. Jako pozitivna osoba, bojem čovek koji je voleo kafane, žene i kamion. Voleo da uživa, da se provodi, da putuje. Voleo je mene, voleo decu. Saša je bio profesionalni vozač kamiona i proputovao je veliki deo Evrope. Rada se prisjeća tog kobnog dana kada ga je izgubila. I onda me odvezao na posao i on je otišao kući da bude sa ćerkicom. Igrom slučaja baba je došla i uzela je decu, odvela je da se šetaju. To on je seo u auto, otišao kod jednog prijatelja, drugog, po gradu, tamo ovamo i uglavnom je čuo lošu vest. Brže je vozio nego što bi trebalo. I od stresa, prilikom obdukcije su mi tako rekli, znači od nekog stresa velikog, je doživeo šok u toku vožnje i on nije mogao da iskontroliše volan, aut. Tako je sleteo s puta i na mesto ostao mrtav. Nisam mogla da verujem, meni je to sve bilo nemoguće da se tako nešto desi. Znači, ceo svet je proputovao da dođe tu ispred kuće da pogine, bukvalno. To je neverovatno. Valjda mi se sve skupilo što sam godinu dana, pre tačno godinu dana, na taj datum je bilo da sam brata izgubila. Taj dan izgubi mi supruga. Ja sam po kući sve polupala. Elena, starija ćerkica, nije smela da priđe. Došla je samo do sanduka i sklonila je se, nije mogla. A mala je rekla, tati je jako hladno, on nije pokriven. I mi smo morali ćebe da donesemo da ga pokrijemo. Pošto je bio sav modar,
na njega poljubila i rekla je, tata, kad te prođe ti dođu. Sašina nesreća ostavila je dubok trag na Radu, a ni odrastanje ove žene nije bilo lepo. Snašla sam se s obzirom da sam ja i pre njega onako imala dosta nezgodan život. Ja sam ostala sa bakom, ona me eto hranila, odgajala, školovala donekle. Onda su ponovo mama i tata me doveli ponovo ovde u Vojvodinu. Ovde sam išla u dve, tri škole. I to seljenje, pa su tamo, vamo, ne znate gde ste. Nemate društvo, nemate prijatelje, nemate krov nad glavom, što je najbitnije. Što stalno, eto, mislite, hoće li vlasnik stana, kuće, nebitno doći da vam kaže, morate se seliti, što se i dešavalo. Tragedija je ostavila celu porodicu zatečenu, ali Rada, koju život nije mazio, je znala da mora da nastavi dalje zbog svoje dece. Finansijski je teško, dosta. A drugo, kad vi nemate sa kim da se ujutru popijete kafu, da popričate, da nemate koga da nazovete, nema ko vas da nazove, da vam kaže neku lepu reč, jako je teško. Radim u pekari jednoj trenutno, ne žalim se, plata mi je na vreme i to mi je isto super. To živim na dve adrese i onda ja putujem stalno tamo do babe i tate, pa vamo do mame, pa decu jutru budim u 4 da bi dovela ih tu kod babe da budu ujutru za školu, ja idem na posao pošto radim od 5. Dosta mi je ove buke, galame, ovog betona ovuda po gradu. Ne volim zatvoren prostor, ali eto, desilo se, na primjer, tu sad stanujem u nekih 20 kvadrata, što je jako teško, jako nezgodno. Znači da vi ne možete se okrenete normalno, a ne da funkcionišete normalno. Ja imam i punu kuću cveća, ja to uživam, ja kad sam nervozna, ja onda pričam to mom cveću, ja to sve izbacim iz sebe, da ne bi neko drugi ispaštao. Rada ima veliku želju i volju da se preseli na selo. A kako bi se osjećala kada bi dobila novi dom? Nisam verovala da je ovo istina, ovaj konkurs da je istina. Nisam verovala da ja mogu bilo šta da dobijem i da može to meni da se desi. Nikad ništa u životu nisam ni dobila. Vidim lepu budućnost. Prvenstveno što ćemo tu biti sigurni, što je to naše, što nećemo razmišljati da li će doći neko da kaže morate da se iselite, pa da je jedna sobica, ali je moje i ne razmišljam. Znači, jedan jako velik teret mi je skinut sa vrata. I mi vidimo lepu budućnost na selu za Radu, njene ćerke i sina. Radujemo se što ćemo krenuti u potragu za idealnom kućom i pomoći Radi u novom poslu. Zakazali smo je sastanak u centru Novog Sada i naša Marija stiže u prelepi Dunavski park da je konačno upozna. Rado! Dobar dan. Dobar dan, mnogo mi je drago. Jel možemo na ti? Naravno. Mnogo mi je drago da te upoznam. Čula sam mnogo toga o tebi i jedva sam čekala da te upoznam. Hvala vam. Našli smo se ovde u Novom Sadu, u Dunavskom. Tako je. Zašto baš ovde? Pa ovde živim, ovde stanujem, ovde radim, ovde mi deca idu u školu. Ali ti inače živiš na dva mesta, na dve adrese, u dva grada. Kako? Hoćeš da nam objasniš? Putujem stalno tamo ovamo, znači imam na jednom mestu stanujem, živim, tu mi je majka, na drugom mestu mi je tata i baka. Ja sam onda stalno u pokretu. Ti brineš o njima, je li tako? Pa moram. Moram, to mi je dužnost. Ja mislim, a i nije ni teško kad neko hoće nešto, onda nije teško. Volim selo, volim baštu, dvorište, to i ja bi baš volela da ovo dobijem. Ali šta bude? A šta bi radila? Da dobiješ kuću na selu, čime bi se bavila? Ok, imaš dom. Ali šta bi, od čega bi živela? Ja obožavam, na primjer, cveće. Ja bi se bavila sa cvećem. Meni je to onako želja moja i to mi je uživanje. Znači, ljubav bi pretvorila u biznis. Odabrali smo tri kuće koje ispunjavaju sve uslove konkursa Ministarstva za brigu o selu. Kuće koje smo pronašli nalaze se na dve različite lokacije u opštini Titel. Jedna u selu Lok i dve u Mošorinu, selu u kom je naša Rada išla u osnovnu školu. Sve kuće se uklapaju u predviđeni budžet od 1.200.000 dinara, a imamo i jedno specijalno iznenađenje za Radu. Iako bez muža, Rada ima rođenu sestru kao najveću podršku. Pa i nju ste pozvali. Pozvali smo Dobrilu, tvoju sestru, da gledamo nas tri zajedno kuće, pošto sam čula da je Dobrila tvoj glas razuma, tvoja podrška. I nas tri ćemo danas zajedno
da budemo najbolje drugarice i gledamo kuće. Jesmo spremne? Spremna. Ti si spremila svoju britkost, iskrenost, sve da pomognemo Radi da izabere najbolju. Može. Vaši. Jel krećemo? O, ajde, ajde. Idemo. Izvoli, Dobrila, ajde, kreni, molim te, ajde, važi. Krećemo, nego šta. Put nas vodi prvo u Mošorin, a kuća koju prvo razgledamo ima čak 7 prostorija, a nešto manji plac od 5 ari. I kuće i okućnica su lepo održavani i u dobrom stanju. E, izvolite, devojke. Izvolite. Hvala. Izvolite. Kuća ima 7 soba, da smestiš porodicu lepo. Ima 5 ari placa. Kako vam se čini na prvi pogled? Lepo, lepo. Bitno da ima puno zelenila. Kako vam se čini dvorište? Pa dvorište je lepo. Lepo je. I veliko je, ima mesta i za decu i za... Ali nema dovoljno za cveće. Pa nije loša kuća, meni je se svidjela. Ja bih mogla da se snaćem. Jedino što mi je malo dvorište, bašta, zato što ja, eto, mislim da radim. Koliko treba da ima plac koji bi za tebe bio idealan za gajanje cveća? Od prilike, Rado? Pa možda 15-ak ari. 15-ak, znači ovo je baš manje? Pa manje je, da. Dobro, znači dvorište je plac minus, 7 soba unutra plus. Jako puno, treba to sve održavati. Ali je plus. Hoće pomoći neko, Rado. Pa dobro, sestra kad je slobodna, ona će uskočiti, ali... Dobro, devojke, hoćemo da uđemo unutra da pogledamo. Hvala. Raspored prostorija deluje malo nezgodno, ali ova kuća ne zahteva nikakva renoviranja i spremna je za useljenje. I cena od 900.000 dinara je prihvatljiva. Šta vam se sviđa, šta vam se ne sviđa? Prokomentarišemo malo kako je ova kuća iznutra. Nije loša. Šta ti kažeš? Meni se ne sviđa. Uopšte ti, je li ima nešto što ti se sviđa? Ništa mi se ne sviđa, dvorište samo. Je li ona tvoj glas razuma? Moj glas razuma. Znači, kaže Dobrila, ništa. Nije za nju. Šta ovde nije dobro? Pa nije, je nisko, male su prostorije. Ona baš voli dosta prostora, voli da premešta non stop nameštaj po kući, da razvlači, jeste. Sveća, voli tonu, ovde nema mesta da se ubaci 2 saksije, 3. A ona šumu napravi u kući. Pa nije za tebe. Nije. Treba ti veće, lepše, gde manje ulaganja. Dobro, Rado nam je zamišljena, je to zbog kritika kuće ili što još uvijek ne veruješ da tražimo kuću za tebe? Ja ne verujem još uvijek. Hoćeš verovati kod sljedeće kuće? Ne znam. Ja nisam verovala dok niste došli. Znači ni ti kad ne veruješ. Kad sam vas videla, Erko, sad već počinjem da verujem. Počinješ da veruješ. Da se uverimo i u sljedećoj kući. Može. Može. Izvolite, devojke. Hvala. Nedaleko od prve kuće, u istom selu Mošorin, nalazi se naš drugi današnji izbor. Kuća jedinstvenog karaktera i velikog placa. Na tržištu je trenutno po ceni od 1.200.000 dinara. Na samom vrhu našeg budžeta. Ti si ovde išla u školu? Jeste. Da li vidiš neku budućnost ovde? Da li bi mogla se vratiš da živiš ovde? Mogla bih. Lepo je mesto? Jeste, jeste. Lepo, mirno i veliko. 30 ari placa. Dovoljno za gajanje cveća, Rado? Dovoljno. Hajde da malo prokomentarišemo spoljašnjost kuće. Šta lepa kaže je. Naš... Rado kaže lepe, šta kaže naš glas razuma? Glas razuma kaže da i nije baš nešto posebno, ali mi se sviđa ovaj ručni rad odrađen sa tim plačicama. Vidi se da su ljudi održavali. Što se tiče placa, plac je ogroman i svašta može da se uradi na placu. Ali kuća... Ja, na primjer, ne volim što su tako kuće do ulice. Ja volim da je to uvučeno, da malo ima ispred onako dvorišta. Da bude više intime, jel? Da. Onda ne volim, uglavnom su stare kuće te, kako kažu, nabijače. Puno ti izvoljevaš. Mogla bi neka nova. Kaže Rada da puno izvoljevaš. Novija neka. Ajde da uđemo da pogledamo. Možete provjeriti mišljenje. Ajde da vidimo kako je iznutra. Naša skromna Rada nema zamerke. Nije ni sanjala da će jednog dana birati svoju kuću. A što se ove tiče, ima dovoljan broj prostorija i veliku okućnicu koje odgovaraju Radinim planovima. E, devojke, ovo je dnevni boravak. Pogledajte. Prelepo je. Rada kaže prelepo. Šta kaže Dobrila? Dobrila kaže kao da smo u muzeju. Dobro, šta ti to znači sad? Jako je mračno. Aha. Nije praktično za decu. Misliš ove pločice, ovo jeste, ovo je sve ručni rad, koliko vidim. Jako lepo, da. Rado. Lepo je, lepo, stvarno je lepo. Malo samo je to što je tamnije unutra, nema dovoljno svetla,
ali je lepo. E sad, ono što je dobro kod ove kuće jeste da je bez ulaganja. Samo da li je po vašem ukusu, odnosno po Radinom ukusu. Dobrila je li ovo po Radinom ukusu? Pa jeste, po njenom jeste, ali nije po mome. Tako da, ne znam. Jeste to lepo odrađeno, ručni rad i sve to lepo. Možda da ima više svetlosti pa bi bilo drugačije, da su malo veće prostorije. Svakako ćete razmisliti o ovoj kući. Ali... Rada će da razmišlja, kaže Dobrila. I radi cveća je. Ona cveće voli, cveću znači treba svetlosti, treba sunca. Reci treba svetlosti, da cveću drži? Treba svetlosti, da. Radi treba svetlosti. Da. Ovo jeste u svakom slučaju opcija za razmišljanje, mi idemo da gledamo dalje. Može. Poslednja kuća koju ćemo pogledati nalazi se u živopisnom selu Lok, na desetak kilometara od Titela. U mirnoj ulici kuća ima lep plac, međutim zahteva najviše radova od sve tri ponuđene. Devojke, ovo je jedina kuća koju gledamo u selu Lok. Dakle, u ovom selu postoji škola, postoji vrtić. I sada da čujem vas dve na prvi pogled kako vam se dopada kuća. Dakle, ima tri sobe, ima 15 ari placa. Rado, kako je? Lepo. Znala sam da će Rada to da kaže, ali molim te, Dobrila, da čujem tebe. Prvi utisci, kako ti se dopada kuća? Pa prvi utisak ovako ne izgleda loše. Vidjet ćemo kad uđemo unutra. S tim što malo prozori su loši, malo i ta pukotina. Mesto ko mesto ja tako ni ne poznajem najbolje, ali sad deluje mi fino. Ima škola, vrtić, koliko smo informisani. Znači, mesto je okej, a malo više od Dobrile. Ćemo čuti kada obiđem kuću. Hoćemo da pogledamo kuću, devojke? Može. Nakon prve dve kuće u useljivom stanju, ova kuća nije idealna iznutra. Međutim, ima sasvim dovoljan plac od 15 ari i prihvatljivu cenu od 1.000.000 dinara. E dobro, obišli smo celu kuću. Šta ti se sviđa? Ili ima nešto da ti se ne sviđa? Pa lepo je. Lepi raspored, malo ima ulaganja, ali to nije ništa tako strašno. Jel ti imaš nešto drugo da kažeš za kuće? Sve su ti lepe. Meni je sve lepo. Samo da nisam podstanar više. Dobrila, jel zaista malo ulaganja? Nema podova? Ne. Ovde ima dosta ulaganja. Spolja gladaca, iznutra jadac. Pa šta treba? Ovde, u stvari, podovi, kuhinja, kuhatilo. Podovi, boga mi, zidovi, kuhinja, jako je loš zid. Baš ima dosta da se uloži. Ali je lijepo raspoređeno. Svetlo? Svetlo, je li to da. Važno? Jeste, da. Da li pored svega, evo vidimo da stvarno treba mnogo da se radi. Da, treba. Baš da li, da ali da li ti pored svega možeš da vidiš Radu u ovom prostoru ili ne? Pa, može. Sve se to da srediti. Dobro, čak je i Dobrila rekla da ovo mesto ima neku lepu energiju. Kada bi na kraju tvoj izbor pao na ovu kuću, kakav bi raspored bio? Ova soba bi bila za cure. Pošto su njih dve i treba njima, da, malo veća. Za sina bi u tomu možda manju. Ali bilo bi mesta za sve, ovo? Naravno. Vidim ja nju u stvari u sve tri kuće. Jer ja znam da će to ona da preuredi kako njoj odgovara. I da će ona to da ruši, da će to ona da zida, da će da menja, da će da se... Ona je i muško i žensko. Naša skromna Rada sa zadovoljstvom može sebe i decu da zamisli u svakoj od tri kuće koju smo danas videli. Ipak će morati da odluči koja je najbolja. Prva kuća ima veliki broj prostorija i najmanji plac od ponuđenih, a raspored nije oduševio naše sestre. Kuća broj 2 je najvećeg placa i specifične unutrašnjosti, ali je najmanja i ima samo dve sobe. U trećoj kući ima najviše radova, a sobe su prostrane i dvorište i okućnice imaju potencijal za gajanje cveća. Vreme je da se donese odluka. A šta misliš o toj kući što je manji plac, a više prostorija i nema tako puno ulaganja? I... Pa kod te kuće mi se ne sviđa što je malo dvorište i što je malo niska samo. Inače može da se živi lepo, ali lepa je. Jeste niska, da. Ali meni treba veći prostor napolju nego unutra. Dobra je, u svakom slučaju i ona je dobra. Ta druga kuća, to što je veliko dvorište. Ono što si ti nazvala muzej? Jeste. Pa sviđa mi se tu dvorište. Lepa je kuća, samo je malo tamnija. Tamno unutra, nema puno svetla, a meni treba svetla zbog cveća. Da, a kamenčići,
a boje, kuskršnje jaje. Pa postoji kreć pa se okreći. Nije to za tebe. Šta misliš o kući ovako, Radmila? Lepa. Ima posla. Lep je plac. Pa ne znam, baš ima dosta da se ulaži i prozor, i vrata, i zidovi, i pod. Sve mora iz početka da se sređuje, da se renovira. E, nije to tako strašno, radit će se. Kako ćeš ti da se odlučiš kad su tebi sve kuće lijepe? Pa sve su lepe. Sreća da je Dobrila tu, da pomogne našoj Radi da donese pravu odluku za budućnost njene porodice. A evo i Marija da pomogne. Devojke moje drage, da li je pala odluka? Ne. Ne? Dobrila? Ne. Jesi pomogla ili odmogla? Pa ne znam. Ne znam. Njoj se sve sviđaju. A njoj se ništa ne sviđa. Srcem razmišljaj, koja ti se kuća najviše dopada, onako, gde ti je srce najjače onako zakucalo? U kojoj, mislim, znam da ti je sve lepo, zato je tu Dobrilo da nam pomogne da ne bude baš sve lepo. Ali onako osjećaj, šta ti kaže osjećaj, koja je kuća najbolja za tebe i tvoju porodicu? Lok. Lok. Jel može Dobrila? Može, samo nekada Lok, imamo novi dom za Radu i njenu divnu porodicu. Znači, Lok, ja vas sad ostavljam da se izmirite. Da joj pomogneš malo oko organizacije, svega oko kuće i kad se sledeći put vidimo, da lepo, zvanično uđemo u kuću. Jel može? Da, može. Ljubim vas, ćao! Ćao! Prijava ove porodice pristigla je u Ministarstvo za brigu o selu, koje je obezbedilo u okviru vlade Srbije velika sredstva za kupovinu napuštenih seoskih kuća. Nakon provera o imovinskoj legalnosti objekata i svih drugih pravnih okvira, doneto je rešenje da ova porodica ispunjava uslove da dobije sredstva za kupovinu izabrane kuće. Pa ovo je najlepši deo svake naše emisije. Sa nama je gospođa Snežana Petrović, državni sekretar u Ministarstvu za brigu o selu. Dobar dan. Dobar dan. Emocije, jel? Jako. Razumijem vas, svi s moje strane su videli smo se pre nekoliko dana u ministarstvu. Jesmo, tako je. Vi ste bili jedna od porodice za koju sam ja osetila posebnu emociju. To sam tada i pokazala i posebno sam srećna što sam danas ponovo ovde sa vama i što i meni je, da. Sam uspela da održim obećanje da ćemo se ponovo videti i da ću vam doći Hvala u goste. Vam puno. Stekli su se uslovi da vi sada primite ovaj ključ i da uđete u svoju kuću, da nas Hvala. Sve povedete tamo, da vidim gde će to u skladu sa vašim imenom da krene, odnosno da se nastavi život, da krene jedan novi, lepši početak i kako je vaše ime, neka vam tako i bude na radost. Izvolite, ovo je simbolično poklon iz ministarstva. Ja, hvala vam, nije trebalo. Ministarstvo je mlado, ali su teme očigledno pogođene i da smo mi gađali prave stvari, Govorite vi koji dolazite da primite rešenje, da potpišete ugovore, govore vaše životne priče. Vi ste jedna od onih porodica koja je mene duboko takla i potvrdila mi je da radimo prave stvari i da ovo zaista menja vaše živote na bolje, da rešavate ono osnovno pitanje, to je krov nad glavom i da veoma sam srećna, nisam znala da će meni pripasti da danas ponovo budem sa vama, ali da sam mogla da biram ne bi moglo biti bolje. Tako je, svaka vam čast i hvala vam puno što ste došli vi. Jer stvarno ste bili divni. Lepo ste nas tamo i dočekali i primili i hvala Bogu, evo i ključeve uručili. Kako je rekla gospođa jedna malo pre, posle svake oluje sine sunce. Vi ste meni to sunce doneli. Hvala vam. Ja bih da vas zagrlim ako mogu. Ja, hvala vam. Divno je kada vidimo da se i predstavnici vlasti na ovaj način uključuju u živote građana i da im je stalo do njihove budućnosti. Ostavljamo Radu i njenu decu da se skuće u novom domu, dok pripremamo sve potrebno za uspešan život na selu. Nekoliko meseci kasnije, naša Marija vraća se u Lok, kao vesnik proleća i radosti, spremna da provede dan sa Radom i uruči joj iznenađenja koja smo pripremili. Ljudi moji, od jutros od 6 pedalam od Beograda. Dakle, turistički je lepo, ali u haljini Lok Beograd ne. Dakle, Radu nisam videla nekoliko meseci. A čuli ste njenu životnu priču, mnogo sam je zavolela i ona i njena porodica, baš zbog svega što su doživeli i zbog toga što je ona jedna hrabra, jaka žena i zbog toga što se odlučila da promeni život iz korena, ona je zaslužila sva ova iznenađenja koja sam ja, evo ježim se, koja sam ja danas pripremila. Dakle, idemo kod nje. Rado! Ko je?
Ej, Dobrila! Ćao! Umesto Rade, dobrodošlicu nam je poželela njena sestra Dobrila. Ćao! Šta ima novo? Pa, ima svašta nešto novo. Lepo? Da. Pa ima i lepoga i svega. Lepog i svega. Došla sam kod Rade. Lepo da čujem. Jeli, a gde je Rada, molim? Rada nam je na poslu. Deca su u školi, da. Kakvom poslu? Pa zaposlila je se ovde u selu u Roku, u poljoprivrednoj apoteci. Aha, spremila sam joj neka iznenađenja, ali pošto je nema, hoćeš makar da mi pokažeš gde radi. Da, pa da iznenadimo da, tamo, a? Ja ću te uputiti, pošto ja ne mogu ići, imam malo dete. Dobro. Ali ću ti pokazati put da odeš do nje. Ali mogu tamo biciklom? Pa možeš i pešak. Mogu peške? Da, blizu je. Hoću znati ja da se snađem. Ma da. Sigurno? 100%. Ne sumnjamo mi u tebe. Neko nudio mi neki čovjek motiku da uzmem da se malo prihvatim posla, šta misliš? Nemoj. Okej, ajde mi pokažeš te. Dobro, slušaj, mi smo spremili neke iznenađenja za Radu. Dobro. Ali ti ne smeš ništa da kažeš, budi tu i čekaj, sad ću ti sve objasniti i sve ću ti uputiti šta treba. Super, dogovoreno. E, ajde. Baš će ti iznenaditi. Nakon što se potpuno preselila u Lok, Rada je dala otkaz na prethodnom poslu u pekari u Novom Sadu, a mi smo oduševljeni što je u tako kratkom roku pronašla stabilno zaposlenje u ovom selu i što više ne mora da provodi dragoceno vreme u prevozu do posla, kao što je to bio slučaj dok je živela kao podstanar u Novom Sadu, već do njega stiže laganom šetnjom. Ej, ćao! Ćao! Jesi tu? Tu sam. A, znači, ovo je radno mesto. Čoveče, koliko te nisam videla, koliko Ćao. Mi se... Desi, desi. Kako mi lepo izgledaš. Ja, hvala. Ja sam ti spremila neke iznenađenja, ali ne treba ništa da se angažuješ. Sve sam sredila i neki majstori i nešto, nema veze. Ali ja bih voljela da nas dve provedemo neko vreme danas zajedno. Jel to može? Može. Znaš zašto? Zato što toliko si mi se prolepšala i toliko si nasmejana. Ti si imala taj osmeh i pre, ali čini mi se da ti život na selu baš prija. Ja bih voljela da ti meni malo pokažeš ovde koja su tvoja omiljena mesta. Naravno, može. Vidi, ja sam da ovde došla biciklom, ali hvala produkciji što su prepoznali da ja više ne mogu da pedalam do Kovilja, tako da ćemo kolima. Izvoli. Drage dame, udobno se smestite i iskoristite vožnju do prve destinacije, manastira Kovilj, da se lepo ispričate. Videla sam dvorište, uradila si fantastičan posao. Ono dvorište uopšte ne izgleda kao dvorište kuće u koju smo ušli. U odnosu u koju sam ušla ja pre nekoliko meseci. Stvarno, svaka ti čast. Ja, hvala. I kako si se pribikla na život na selu? Super. Super. Pa više ovo meni kao povratak, nekada sam živjela na selu, pa mi je sad nekih 10-15 godina u gradu i ovo je sad super. A ti ne nedostaje Novi Sad? Ne, ni malo. Kroz naš serijel upoznajemo se sa lepotama Srbije i mestima velikog kulturnog i verskog značaja. Manastir Kovilj Srpske pravoslavne crkve u Bačkoj pod zaštitom je države od davne 1949. godine. Manastir Kovilj je nastao 1219. godine, jedan događaj vezan za osnivanje manastira Kovilja. Andrija II. Mađarski kralj kreće u vojni pohod na Srbiju i susret dveju vojski je bio na ovom mestu. Pregovori su bili veoma dugi i teški i glavni pregovarač sa srpske strane je tada bio mladi arhijepiskop Sava, rođeni brat srpskog kralja Stefana Prvovenčanog. Tokom tih pregovora desila se jedna vremenska nepogoda, nastala je ogromna suša koju je Sveti Sava iskoristio da okonča taj besmisleni sukob bez ikakvog rata i krvoprolića. Naime, on se pomolio Bogu da padne grad i zaista pao je grad veličine Pesnice. On je izašao iz šatora u kom je pregovarao sa mađarskim kraljem, uzeo veliku ledenicu, stavio mu u pehar sa vinom i kada je video takvo jedno čudo, mađarski kralj se sa svojom vojskom povlači u svoju zemlju, a Sveti Sava iz blagodarnosti prema Bogu je na ovom mestu sazidao jednu crkvu u Brvnaru. Ova nova crkva je rađena po uzoru na zadužbinu despota Stefana Lazarevića, manastir Manasiju, i posvećena je svetim arhangelima. Kroz neku istoriju manastir Kovilj je, da tako kažem, imao neku misionarsku i prosvetiteljsku ulogu. Kada to kažem, pre svega mislim na to da igumani i monasi koji su živjeli u ovom manastiru nisu bili samo poznati kao vrlinski, veliki duhovnici i vrlinski monasi, već su takođe bili poznati kao najučeniji ljudi svog doba. Mi smo našli dodirnu tačku između manastira Hilandara i manastira Kovilja.
a ta dodirna tačka i ktitori jednog i drugog manastira Sveti Sava. Preuzeli smo taj hilandarski tipik i prilagodili ga našim uslovima. Mi ipak živimo u svetu, a ne van sveta. Mi se izdržavamo od onog što ovde sami napravimo. Pošto je ogromna zemlja, ne možemo sami da je obrađujemo, zapošljavamo i ljude iz sela. Imamo otprilike 20 radnika, imamo nešto stoke, tako da imamo našu domaću mlekaru gde proizvodimo sir i mleko za naše potrebe. Imamo pčelinja gde proizvodimo nekoliko vrsti domaćeg meda, imamo destileriju gde pečemo našu kovaljsku rakiju, imamo fabriku sveća, tako da pravimo sveće i prodajemo na prostoru eparhije Bačke. I na kraju imamo ikonopisačku radionicu gde crtamo ikone po narudžbini. Dok naše dve dame obilaze znamenitosti ovog kraja Vojvodine, na Radinom placu, a uz budno oko do brile, započeli smo postavljanje najkvalitetnijeg plastenika da bi radi obezbedili dodatni prihod. Postavljanje plastenika zahteva višesatni rad nekoliko radnika. A za to vreme Marija i Rada odlaze na ručak u prelepom prirodnom okruženju Koviljsko-Petrova-Radinskog rita. E, Rado moja draga, pošto smo mi rekli da nasuprot tvom imenu ti danas ništa nećeš da radiš, a pošto smo u Kovilju, ja volim mnogo ovo mesto, a verujem da je i tebi lepo. Jeste. I onda sam te dovela u čardu na kraj sveta. Na kraj sveta. Ovde sam dolazila, ja mislim, jedno 100 puta. Ovde imaju predivnu ribu i ovo je izletište. Ovde ljudi pecaju, mi nećemo pecamo. Ali zato možemo da sednemo da popijemo kafu ako se ti slažeš sa mnom. Naravno, može? Uvek. Tako je, devojke. Opustite se i uživajte u ovom specijalnom rezervatu prirode, koji predstavlja kompleks barsko-močvarnih i šumskih ekosistema na plovnom toku Dunava. Sad kad vidiš specijalitete koji se prave ovdje, ima da budeš oduševljen. 100%. Jao i kotlić. Ona vaša čorba. Jel možete malo da nam ispričate? Mislim, ja znam, ali... Tu je kula. Evo ga. Jao i rezanci. I sirevi oni. Sir je iz manastira, naša domaća kulema divljači. Domaća koviljska šunka. Ovdje imamo... Paprika šota od košenog soma, sveže biti, domaći rezanci. Predivno. A morate sve probati. Rado, moraš sve probati. Hoćemo. Izvoli, posluži se. Hvala. Posle ide naš domaći dezert, baklava od višnje i štrudla s makom. Jao, predivno. Još je ručak, kuši se. Hvala lepo. Rado, uzmi. Pravo uživanje u lepoj prirodi i autentičnim vojvođanskim specijalitetima, pripremljenim specijalnim kuvarskim rukama na tradicionalan način. A posetu ovog dela Bačke nastavljamo obilaskom još jedne reke. Čeka nas Čamac na Tisi. Jo, kakav mir i lepota. Ajde sam još da izabereš pesmu. Izvoli. Koju? Čamcem plovim sam po Tisi. Jo, gde baš tu? Ajde. Dobro, ajde zbog tebe. Davno beše, sećam se ja. Kad u tvom oku prvi plame zasja, kad si znala meni reći, dragi, pričaj mi o sreći, nemoj da zalupetim. Kad si meni znala reći, dragi, pričaj mi o sreći, ne daj da zalupetim. Po tihoj smo reci tada često plovili. Draga, vidim da ovo tebi lepo ide. Ja te ostavljam u sigurnim rukama. Otpevaš koju za mene. Hoću. Ja idem nešto završim, pa se vidimo posle. Vaše, vidimo se. Uživa i hvala vam mnogo, prijetno. Ćao. Iako su uživale na Tisi, Marija mora da požuri i provjeri da li je sve spremno u Radinoj kući. Radovi na plasteniku uveliko traju, a stigao je i kamion pun rasada različitog cveća. Jesi sačekala ove momke s plastenikom? Jesam. Jel su vredni od jutros? Jesu. Rade? Jesu, rade svakim časom. Jesu jeli onu tvoju pitu? Jesu. Jel' ostalo nešto za mene? Jeste. Jao, sve jeste! Služaj, moram da idem da pročekiram malo njima, možda treba neka pomoć moja. Dobro. Šta mislim, mogu ja nešto da im pomognem? Pa može, dovoljno da stojiš pored njih. Misliš samo da stojim? Lepo društvo, uvek dobro pomoć da nosim. Jao, što si laskavica. Služaj, idem da ih vidim. Znači, cveće stiglo, da vidimo šta se dešava sa plastenikom, pa da sadimo. Može. Dobar dan, srećan rad!
Da vidimo kako napreduje taj plastenik. Dobro, lepo ide ovaj plastenik. E sad ja imam pitanje, onako laičko. Kad mi možemo da počnemo da sadimo cveće? U koliko sati mi to da zakažemo? Za sat vremena. Za sat vremena? Da. Pa vi ste carevi. Znate šta, momci, ja vidim moja pomoć ovde ne treba. Da idem ja da probam pitu. Mora to neko da radi. Znamo da naša Mara voli da pomogne. A ovog puta ostavljamo naše vredne majstore da postavljanje plastenika sami privedu kraju. Istovaramo i kutije sa sadnicama cveća, čak 1000 muškatli, petunija i dan i noć, spremne da ukrase svoj novi dom. Rekla si ima neke lepe vesti, ali da. Sve mi nešto obrda, što imate, nemate, se nešto smeška, šta ima novo? Pa, najnovije je da ćemo imati bibu, trudna sam. Po drugi put. To je novo. Ali sad je bitnija Rada. Čekaj, dobro. Da. Ćao, ćao. Hoćeš ti da dođeš u novu sezonu, novog početka, kad imate novu kuću? Pa, biće. E, ali čekaj, kada ti dolaze te drugarice? Ti onda ne možeš da kopaš i to. Ti ćeš da nam budeš šef ovde. Ne smeta mi. Ne smeta ti, ja? Ne. Divnim vestima nema kraja, a nama su se pridružile i prve Radine komšinice. Evo, stigli smo. A, stiglo pojačanje. E, baš nam treba pomoć. Jao, hvala vam što ste došle. E, dobar dan. Marija, drago mi je. Dobar dan, dobar dan. Hoćete nam vi pomoći da malo posadimo cveće, da iznenadimo Radu? Sve za komšinicu. Dobro. Pa, gde su nam motike? Tata. Znači, meni motika u loku ne gine. Jao, dve motike, hvala vam, divni ste. Kome treba druga? Jesi ti rekla motiku hvataš ili ne? Ti ne može. E, dobro. Znači, motika mi u loku ne gine, ajde da sadimo. Kad već od jutros mi ljudi nude motike, onda šta ću? Šta kažete vi, deko, ću moći ovo? Može, može. Radujemo se što su meštani Loka raširenih ruku i otvorenog srca prihvatili Radu i njenu porodicu i pomažu jedni druge kao da se poznaju čitavog života. Ovako. E! Prvih nekoliko cvetova naše devojke su simbolično zasadile da spremno dočekaju Radu. Dok okupljamo zvanice i pripremamo posluženje koje su spremile vredne ruke porodice i komšija, stiže i naša skromna Rada pod vidnom tremom i velikim uzbuđenjem pred proslavu koja je očekuje. Jesi ti spremna da mi sad uđemo unutra i da ti vidiš šta smo ti mi kao ekipa obezbedili za tvoj dalje život? Nisam baš spremna. Pa ništa, ajmo još malo do manastira. Šalim se, ne, spremna si sigurno. Znači, udahni. Ja, divno. Napravili smo ti doček. Ja, dobar dan svima i hvala što ste ovde. Dobar dan. Dan. Radine ćerkice, Elena i Nikolina, za ovih nekoliko meseci su se divno uklopile u novo okruženje i uživaju u životu na selu. Pridružile su se i lokalnom amaterskom kulturno-umetničkom društvu i svoju dragu mamu dočekale su prelepim nošnjama. Šareni se nešto. Šareni se, najlepše cveće na svetu. Slušaj me. Slušam. Dali smo vam plastenik. I dali smo vam 1000 sadnica cveća. A ti ćeš za mesec dana već moći da zarađuješ od toga. Radu već preplavljuju emocije. Najkvalitetniji plastenik i čak 1000 sadnica raznobojnog cveća. Baš onog koje Rada obožava. Uz pravilno održavanje i negovanje, obezbedit će ovoj porodici siguran dodatni prihod u budućnosti. Koje vam se najviše sviđa, jeli? Hoćete vi pomoći mami da posadite zajedno? Da. Hoćemo do plastenika. On će biti danas gotov. Evo, završavaju ga. Daj ruku. Vidi ovo. Jao, kako je lepo. Super. Da ste vi nama živi i zdravi, pa da ovo bude jedan uspešan biznis. Da će pak. Hvala. A znamo da naša emisija podstiče lokalne zajednice da se uključe i pomognu mlade koji ostaju na selu. Zato su nam se danas priključili predstavnici opštine Titel, a ni oni nisu na slavlje došli praznih ruku.
Sa nama je predsednik opštine Titel. Dobar dan. Dobar dan. Vi imate lepe vesti za našu Radu. Naravno, imam posebnu čast i zadovoljstvo iz lokalne samouprave da pozdravim našu novu sugrađanku. Nešto su nam malo došapnuli prije nego što ste vi došli, da šta se sve ovdje sprema i mi smo tražili načina kako da se uključimo i da pomognemo. Osim onog tehničkog pomoći koji smo već imali prije nego smo došli do ovog mesta, lokalna samouprava stoji na raspolaganju za sve ono što bude trebalo u budućnosti, ali za današnji dan specijalno apoteka Iris Farm iz Čekaša je saznala da ste vi dobili plastenik i cveće i da će tu trebati verovatno dosta oko pripreme i zemljište i svega. I ovdje je jedan mali poklon, to je, mi nismo stigli da pripremimo voucher, nego je to u kešu 50.000 dinara da se vi pripomognete za prve dane, da, za zemljište, za prepremu, tako da. Hvala vam. Naravno, znamo u novu kuću ili staru kako god je, uvijek treba svašta, jel tako? Vi ste ušli u prazno, pretpostavljam, ispred lokalne samouprave mi smo obezbijedili jedan frižider kombinovani sa zamrzivačem koji će vama pomoći i naravno potrudili smo se da ne dođe on prazan. Tu su dva paketa hrane i hemije i svega ono što će vam pomoći za prvih par dana. Hvala vam puno. Živi bili, hvala vama. Evo, frižider je stigao. Evo ga. Da, u pravo vreme. Da. Hvala vam, divni ste. Ej. I naravno, ako vam bude trebalo cveće, već za mjesec dana radit će. Lijepa, evo ja obećavam da će sve akcije ispred lokalne samouprave se snabljivati iz ovog dvorišta. Jao, divno. Da, dekoracije, vi znate šta sve treba. Bićemo vaši verni kupci. Hvala. Da mi zaigramo i zapevamo. Hvala vam mnogo na svemu ovom, divni ste. Hvala vam. A tu je i lokalno amatersko kulturno-umetničko društvo sa svojim najmlađim članovima da ukrasi ovo prelepo slavlje u Loku. Naš akut postoji 10 godina, zove se Akut Đera. Mi smo iz Loka, ovdje iz sela. Imamo 50 članova i u svim kategorijama, od 4 godine pa do 80. Nastupamo po Vojvodini, nastupamo u našoj opštini. Neke značajnije nastupe smo ostvarili na Zmaju dečijim igrama i na Openačkoj berbi smo bili 2019. Imamo običaj da tako kada dođe neko novi selo, pa ako imamo u komšiluku nekog, obavestimo da imamo i naš akut. Tako da su se devojčice, bukvalno čim smo krenuli, pridružile našoj ekipi i veoma su se lepo snašale. Prelepa torta u bojama naše zastave, napravljena iskusnim rukama domaćica iz Loka, pravi je ukras ovog divnog slavlja. Jedno malo iznenađenje i jedna zahvalnost. Divno je. Da se osladiš ovako. Da se osladi RTS 1. Novi početak. Jo, pa divne ste žene. Si, deca, hoćemo tortu? Da. Da sečemo tortu, a? Jel može? Ajde. A dok se gosti razilaze i proslava privodi kraju, Marija u svom rukavu ima još iznenađenja za Radu. Plastenik je skoro gotov, znači već ćete moći od sutra da... Nemoj da... Da. Molim te da. Jesu se emocije slegle? Nisu. Još uvek ne, ali dobre. Imamo iznenađenje za tebe. Dakle, od naše ekipe 30 metara ovog creva i ovaj kanister, pa da ti bude malo lakše. Znači, kanister na tebe i samo od jednog do drugog i ovako... izvoli. Ček, ček, ček. Držim. Možeš. Mogu, evo držim, ja sam super žena kao i ti. Super vid, ekstra. Ali to nije sve. Ja znam da si umorna, znam da si emotivna, ali vodim te, obećavam, neće biti čamac. Samo još jedno mesto danas. Može? Može. Ajde. Obezbedili smo plastenik, sadnice cveća i svu opremu potrebnu za negovanje. A da bi Radin budući posao na selu procvetao kao i njene biljke, neophodno je da obezbedimo i odgovarajući plasman na tržište ovog kraja. Naše današnje iznenađenje i još jedan doček uz veliku podršku lokalnog stanovništva koje se sa zadovoljstvom odazvalo našem pozivu, priređujemo Radi na pijaci u Titelu. Rad,
Dedo, šta je iznenađenje? Osim folklora, osim ovih lepih devojaka, osim divne muzike i ovih cvetića slatkih. Ne znam. Šta je iznenađenje? Zna neko šta je iznenađenje za našu Radu? Cveće. Cveće. A prodavaće se na? Tezgi. Na Tezgi. Godinu dana smo ti zakupili Tezgu, Rado. Wow. Ja vidim, ne vidim Bela. Pa Bela, Rado, čovječ, imaš i firmu. Bela Rada od danas ima mesto na kome će tokom pijačnih dana u prometnom titelu imati priliku da proda svoje cveće i ukrasi domove svojih novih komšija koje su je tako lepo prihvatile. Izvolite. Ja bih jedan najlepši cvet. Najlepši cvet za najlepšu damu. Jao, izvolite. Dobar dan. Pošto vam je cveće? Pa danas ovako. Smo radosni, srećni, pa ćemo evo da vas počastimo. Evo za vas. Izvolite. Hvala. Za novi početak. Hvala. Neki sa srećom. Hvala. Hvala vam puno. Dobar dan. Dobar dan. Može cveće? Naravno, može. Evo za vas, za novi početak, da bolje nam sve krene. Hvala. Ja već si postala popularna, ja odlična si. Dobar dan, izvolite, dobrodošli u Belu Radu. U kojoj ulici Prelim. Je kuća u Loku? Đure Đakovića, broj 40. Možemo i tamo da idemo? Možemo, naravno. Naravno. Ja sam u Loku radila, pa zato pitam. Neka ti je sa srećom, Rado. Nek ti Bog pogleda. O, pogledao je već. Hvala vam. Kaži ljubav i držiš dva prsta. Moja baba je iz Loka. I tvoja baba je iz Loka. Hoće doći kod Rade, hoće doći kod Rade da kupi neki cvetić, o? Mhm, ja bih htjela da kupim. O, dušo, draga. I to ovaj. I to baš ovaj. Kako je divno. Boj se, moja Vara, ti da ćeš me ostaviti. Pridružile su nam se i žene lokalnog udruženja da svojim iskusnim savetom pomognu Radu, a pripremile su i prigodno posluženje. Ovo su sve ručni radovi, pa mi smo došli malo da vas upoznamo. Jel možete da nam se predstavite? Ja sam Anka Lozano, predsjednica sam aktiva Akuda Jovan Popović. Ovo su sve naše aktivistkinje koje su se potrudile da radi. Priredimo jedan lep doček sa slanim i sa slatkim posluženjem i ujedno i da se predstavimo sa našim ručnim radovima koje mi radimo. Dobro, a koliko dugo postoji vaše udruženje? Akud naš postoji od 1950. godine. Prvenstveno smo se skupile da bi igračima izradili nošnje, vez, koje ste videli sad tu na deci i šile i vesad. Kada smo to sad završile i počeo je trend, Bože, aktiv žena tu, aktiv žena tamo, onda smo i mi krenule. Svaka je to znala da veze, da hekla, da šije ili nešto već da radi, sve što se radilo rukom. I tako smo krenule zajedno i evo postojamo već 22 godine. Idemo po celoj Vojvodini, u subotu smo isto na gostovanju. Evo sad smo se odazvale da dočekamo Radu i drago nam je. I tako da lepo nam je. Punog srca opraštamo se sa Radom, njenom prelepom porodicom i divnim meštanima Titelske opštine. Odlazimo srećni i ispunjeni, zato što znamo da smo uspešno ispunili zadatak i obezbedili još jedan prosperitetan novi početak na selu. Vraćam ti se, rode, selo moje ravno, za ovo je srce moje kucalo davno. Kuća i imanje, svima radovanje, sad imam imetak za novi početak. Vraćam ti se, rode, selo moje ravno, za ovo je srce moje kucalo davno. Kuća i imanje, svima radovanje, sad imam imetak za novi početak.